spremimo za punjenje. Georgije, ajde Mišo. Musice su sve ušle, ajde. Učenje. Idemo. Srbija ne zove. Ko će to na bajkiju? Pa čo? Mikiliću. Idemo na doručak. Idemo u Srbiju. Pase. Kakav je dobro? Georgije! Reci ljubavi! Idemo tamo pravo. Check-in za Beograd je area D. Inače, baš je sve lepo obeleženo, jasno vidljivo, tako da mislimo da nema greške. I realno je da bude tako, s obzirom da je aerodrom ogroman, mora da bude jasno obeležen kako bi bio funkcionalan. Evo ga i check-in šalter. Za Beograd, za Beograd. Hoće čovjek da kupi bajđo. Džajvo, bajđo. Znači, da vidimo moj pre nego što kažem nešto, ali mislim, trebalo bi da ima manje, ako mi nije uvalio pivu. Smeje se, možda jesu. Ma, si mi uvalio pivu? Gde je pivo? Kod Georgije. Nemojte da nas tužite socijalno, nije za Georgija, nemojte da brinete. Nego on opet je poklon, neko kao poklon. Ono. Si čuo Gišu? Nosiš nekome kao poklon. Nisam znao to! Giša ima pravo na 10 kila. Jedini nije prekoračio. Miljeni slatki. Valjda će preživjeti. Najteža stvar posle check-ina je gde ići. Da li levo, da li desno, oni samo kažu gotovo. Evo recimo u našem slučaju potražimo International Departures i to je mesto gdje ćemo mi sada kuda ćemo proći da dođemo do našeg gejta. To je to. Ostanite s nama da vidite da li smo prošli security. Što imamo imamo dron, onda imamo gimbal, laptop, mikrofone, 3 telefona i mislim da je to to. Georgije. Prošli smo security brže nego što smo mislili sa svim ovim stvarima. Nisu nas zadržali. Nismo imali power bank. Više se sviđa plašica. Inače, super stvar kad imate onaj kofer da vam dete sedne. Samo još treba da osigurate da dete hoće da se vozi na tom koferu. Tek toliko. Inače, u ruke. To je to, ljudi. Uskoro stižemo do našeg gejta.
Presnačimo Gišu i vratno ćemo ga pustiti da puzi ovdje na sastavu. Šta ćeš? Ja sam da ne znam kako se zove ova ulica, ali Giša se sviđa, dopada mi se. Smeju se. Mi se inače trudimo da Giša ne gleda u ekrane, pogledaj koliki je ekran. Giša naravno pomalo oduševna. Ali odlazimo odatle brzinski. Gdje nam ovo kod kuće? Ovaj security smo prošli. Idemo sada na D61. Uvek smo na kraju krajeva. Da se nekad nekome desilo da bude gate odmah po check-in. Meni nije. Vidi ove pandice što su preslatke. Vidi pandice, ja obožavam pande. Kako su slatke. Vidi kako su slatke, sine. Pandice. Pande. Kaži čao, pando. Da vidimo šta nas očekuje sad ovde. Treći WC. Ovo najbolje miriše mi se. Sad ćemo dete. Giša sad ide u WC. Mi praktikujemo elimination communication. I koristili smo perive pelene, ali za ovaj put to nije moguće. Pogledajte vi ovo. Pisoar za dečake da pogode. Moraš nekako da ih motiviš. I pametna WC šolja. Ne znam da će sad Predrag kad čuje, možda ipak odluči ovdje da svrati malo kratko. Kako vam se čini ovaj WC? Piše omnija, ja čitam insomnija, rekao put. Da, odmah putem. €92, 782 juana. 75 mililitara. 75. Kako si došao do 100? To piše. Moj brat je tražio parfem i sad smo ga našli ovdje i ja sam predložila Predragu da kada bude kupovao, pošto ćemo parfem da mu damo ranije, bar da donese. Da ga potkupimo sa parfemom, da jeftinije prođemo prilikom kupovine mlade. Idemo da počekamo neke radnje, inače Giša se umirao. Tifoza u najavi. Tifoza u najavi, divljanje u avionu u najavi. Da, meni deluje da su za čaj. Ali mi se sviđa neka kineska marama od sviđa. Možemo raditi. Imaš nekog da staši u kravatu. Tradicionalna nošnja za decu. Postavljam ili bez postavljam? Ja sam bez vremena. Sad pomislim na nešto. Wow! Kaže 5, 3, 5, 1. Šta se dešava kad kupite jeftinu kartu ili preko jata? Nemate mogućnost da izaberete hranu, a ja sam pesketarijanac, što znači da ne jedem meso, jedem ribu. Pa ćemo da vidimo da li ću 12 sati da budem na fastingu i da dojim. Preko jata.
Kao da imaš 60 godina. Pa ne možeš da se navikneš da jat ne postoji već 20, nego kao, znaš, sećaš se svojih vremena kad si putovala 80-ih, kad je jat bio jaka kompanija i onda kao jat. Srbija. Piše ju tamo, ajde. Ne znam da li može da se uđe ovde i da se vidi, ali mislim da su ovo, što piše, nap hubs. Da su ovo kapsule da se dremne. Evo ga ovdje cenovnik. Ako hoćete da se odmorite, pola sata 35 juana. To je nekih 500 dinara. 3 sata 2500 dinara. I za svakih 360 minuta dobijete 120 minuta gratis. Imamo kako izgleda unutra. Jedna sofa na razvlačenje. Can he fit inside? How long is the bed? Oh, it's too short for me. Približavamo se gate-u broj 61. Georgije spava svoju dremku uveliko. Priprema se za lud let. Svuda ima pumpeva s vodom. Da. Drinking water everywhere. D60, još 100 metara do cilja. Idemo malo na pokretnu traku. A čiji se to rep od aviona vidi? Ana kaže Nikola Tesla, ali Predrag se ne bi složio s tim da je ovo Nikola Tesla. No, isti Kad sam ja videla iz daleka, znala sam da je naš avion po bojama i videla sam čelo i oči. Bila sam pozorila, to je Nikola Tesla. Posle mi kaže Predrag ima je maltari vrkovi i onda sam promenila Mihajlo Pupić, ali Predrag je već zamerio i vidio si to, znači vidio možda im kaže što drugo. Ana je požurila da kaže koji avion Air Srbin je stigao, pa je pomislila da je to Nikola Tesla, ali Nikola Tesla aerodrom u Beogradu nosi naziv Nikola Tesla, a još uvek, ja mislim, možda su promenili. A avion je hello, avion je Mihajlo, Miki. Georgije! Stric mi inače rekao da ovo je neki lošiji avion, da je ladno u njemu, sačuvaj Bože, pa ćemo to da vidimo. Šta ima tamo, sine? Da li spreman si ti, sine? Da li spreman si da poletiš? Usko. Šta ima čika? Da se vratite na vaše sedište i vežete pojas. Hvala. Ladies and gentlemen, the captain has turned on the seatbelt sign.
Please return to your seat and fasten your seatbelt. Crew only. A? Miko! Georgije, jel si se smestio? Smestili smo se na sedište. Čekamo poletanje. Sistema mirovintu, moguće povremenu turbulenciju. Za više informacija javit će se dokument. Hvala na pažnju. Good morning, we passengers is your captain. Isto tako, odnosno čekamo da te dane, ljubite dane, ja pričate da više neki iskom, zato što smo se prihvatili kod nas učeo za mjesec. Tako da samo srčki prihvatam. The weather en route is forecasted to be mostly with a possibility of occasional turbulence. We will provide more information during the lesson. Thank you for your attention. Kakva plastika? Tjestina sa sosom od paradajca, piletina u sosu od bibera. Kolač. Ako vas ovako ne tretira vaš muškarac, nemojte da se udajete. Inače, ovo je prvi put da je uradio zato što sam upalila snimanje. Zato što ja ne mogu da jedem sama trenutno. Ne mogu da jedem sama trenutno i onda me on hrani. Desetoro bi mu rodio.
Sve pada po Georgiji. Malo pre na nos, sad na opet. Exposição. Što se sve sam ustala. Čekaj. Ne znam se kojemu savije kiša ili ja. Ispod. Koliko puta digaš? Namjerno bio aparat. Ajde sad se. To sam sve ismazao kad sam ti pričala ispod, sve mi drljaš bratom. Po bratu. Hvala usta. Hvala mu metra. Hvala. Dođi. Što se smiješ? Jagoda stalno voli da priča o tome kako je bila klopa u avionu. Živo me interesuje šta bi rekla sa ovom. Fino, no. Taman. Pa nije loše. Sada ću priče potniki. Ponesite duks. Nemoj da vam bude teško. Uvijek će se naći mjesto. Georgije se smije ljudima, svi spavaju. Pogasili su nam svetla, a letimo tek 2 sata, je li tako? Skoro 3. Skoro 3. Ne znam, a u Srbiji je bukvalno dan i ne znam što su ugasili sad. Ljudi bili gdje. Išao malo. Dakle, upali se. Se rekao je da ti. Ovako postoji neka zadrška. Ipak pratnje. I lepe celo Giša jede lepo. Dobio je neke pire od... Kako te je? Da, ali nešto nije od duše. Kad si spavao, niko nije vikao. Georgije! Izgleda da Giši raste kec. Gornji kec. Gdje živi? Vidimo Gišu, kakav je Giša posle 3,5 sata leta. Dobar Giša! Jel dobar Giša? Dobar je Giša! Giša je naša za animaciju. Ovo je stari avion, ali daljinac je super. Kako sam uzbuđen. Pa je našao i Predrag za animaciju, čini mi se. Ja bih to pokazao. Koje otkrivaš i sam po prvi put. Šalim se, Predrag je zapravo izumeo ovo.
Ja kad sam ovo koristio. Bila 2 dugmića. Evo i sjeka, stoji sjeka, vidiš. Više malo stoji. Je slatko da vidiš. Pobeđe. Vi možda mislite da se javljamo posle jedno 4 sata, pošto je nova igračka, ali ne, ljudi moji. Imamo još 9 sata. Koka! Viš kao što je na sledećoj strani? Pa, vidi! Kuca! Nekad će kuca? Af. Di tata. Di tata. Dobili smo snack. Bilo od plazma. A mi jedemo naš snack. Georgijeva glava i jabuka tu su skoro pa. Šta mu ovo na glavi? Voda. Predrag inače ceo let menja Georgiju pelene. Georgiju raste Culić. Cure, bale, cure. Prošlo je 6 sati od leta. Ja mislim. Ne, mi letimo već 8 sati skoro. Već 8 sati letim. 7,5 sati letim. Ja! Kiše presrećan jer jede lepac. Maminizam. Kad nemaš kerijer, ti god ćebe te napravi.
krije. Gdje si to bio, Miko? Skuplja đubre ovdje ne mogu da ne stigne. Ko dolazi, ko dolazi? Dođi, dođi, dođi. Dođi, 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 dođi. Dođi, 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 dođi. Hoće dete da prođe, ja? O, bravo! Bravo sprinteru! Zaglavila se dupla. Zaglavila se guzica. Leti Giša! Pazi iznad tebe, ovo je eksitno. Dobro, razvali, šta ti? Razvali! Možda će da visi, sad ti skipu. Kišo, šta ima tamo? Koji je ovo sat leta? 8,5, a? 8,5 sati leta. Još 4,5. Ah. Ko će prvi da poludi, ljudi? Taši, taši, ta-na-na. Što provalio kako se otvara, a? Ne znam, ali dobro je. Da li možda visi? Da može ništa visi. Lop. Uplašio si Seku, bre čovjek. Idemo u svemir!
Popović nismo u svemiru. Opet nismo. Lepiej piwo. Pazi prste. Rekaj. Ej, stavljaj usta, u usta. Rukama sine zgib, ne ustima. To, vuci si. Ej, bre. Ne usta. Gdje si, Mišu? Bravo! Kaži bravo! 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 Pazi, pustio se. Možda ima više kila nego što je dozvoljeno. Zas. O, našli smo naš kofer. I koferče. Kišo. Op. Georgije. Ti. Se rvaš s tim jastukom, svi. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. Jineteando mi caballo por el cielo yo me voy. Meni baš. Dahije su bile. Ko su bile dahije? Dahije su bile. Starac bile od 100 leta. Jutro. Koliko ima sati u Kini? 8:15. A u Srbiji? No dobro, ne znam loše kako sam luda. Hej! Dobra, iko nemaju ni Ti si srećna, čovječ. Što je bilo? Dočekali smo i užinu.
obrok, ovo je drugi obrok. A ovo je obrok. I božićnica. Prijatno. A ovo je obrok. Samo, ne možemo sada proći. I božićnica. Prijatno. Nisam smečao ništa, ali plaćamo ovo su. Georgije je zaspao. Imamo još sat i po vremena leta. Snečan, čekajte, samo sam Ilićana upaciti dole sad taj. Mogli smo gladni. Smrzli smo se. I jedva čekamo da staknemo u Beograd, da nas malo ogreje sunce. Na poziciji govori kapetan. Ubrzo počnemo snižavanjem i očekujemo sletanje na Beogradski aerodrom kontest u 16 časova i 40 minuta po lokalnom vremenu. Vreme u Beogradu je toplo i trenutna temperatura je 36,5 Celsius. Približavamo posjede, zahvaljujem se što već struje. Big messages this year. Sleteli smo, upravo izlazimo iz aviona. Jao, da se ogreje malo, Živ sam se zamrzio. Neću ja da poslušam svog strica, obuci i Peđo, i jaknu, i trenerku, i tuksi, i 2 ćebeta traži. Ja... To će da budem ja, a ti Lucio. Još jedan, ako nemate dovoljno razloga zašto da pravite decu, pravite ih zato što onda imate prvenstvo prolaza na pasoškoj kontroli i u većini drugih slučajeva. Tako da smo mi pasošku kontrolu prošli nikad brže i idemo da pokupimo kofere. Kofer koji smo dugo čekali stiže, jedan mali minion za našeg miniona. To je to, let's go home now. Zale slago! Evo se bravo, Maš. Kugla. Da se